Pa dobro, ovaj sad o zaradama, to je, da kažem, ne poslovna tajna, ali baš bukvalno zarade su sasvim solidne, da kažem, ovaj, kreću se u okviru onoga što tekstil može da isplati, jer zna se da tekstil ne može da da zarade kao pojedine druge grane, s obzirom i tekstil činjenice da ne može, bile bi veće zarade. Neska akumulacija. Tako je i drugo, porezi i doprinosi ne mogu u tekstilu, tekstil ne može da nosi ovaj te poreze i doprinose. Ja znam kad sam počinio da radim da je su porezi i doprinosi u tekstilu bili mnogo manji, to je svima jasno, međutim, to je naravno stvar države i tako dalje i kažem, to je jedan od uzroka što te doprinose tekstil teško nosi i zbog toga su manje zarade, po, s obzirom da je manja akumulativnost ovde u, da. u tekstilu. A inače, zarade su, pa dobar radnik, vredan radnik, naravno, to sve zavisi od um, ostvarenja norme, da. od prisutnosti na poslu i od ostvarenja na norme, dobar radnik, sasvim pristojnu platu za radnju.